Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senki. Večeras ćemo pričati o jednom događaju koji se desio 2014. godine u okolini Kragujevca. Događaj koji po mnogima koji prate ovakve serijale možda je beznačajan, jer su navikli da pričamo o nekim zvučnim mafijaškim imenima i o nekim spektakularnim ubistvima. Međutim, ja sam milion puta rekao da trebamo pričati o nekim normalnim ljudima i o njihovim sudbinama, jer i ti obični ljudi zapravo su oslonac svakog društva i veliki su ljudi. I po meni možda mnogo značajniji od nekih ljudi koji se bave raznim mafijaškim poslovima. A zašto? Ti koji se bave mafijaškim poslovima, u opisu njihovog zanimanja je i zločin. Tako da, kada oni nastradaju u nekoj likvidaciji, to je sastavni deo njihovog posla. A kada nastrada neki čovek koji je poljoprivrednik ili možda invalid i živi tamo u nekom selu, to nije u opisu njegovog posla, još manje u opisu njegovog života. Jer obično ti ljudi koji nastradaju tako naivno i strašno nisu ni mrava zgazili u svom životu. I upravo večeras ćemo pričati o čoveku koji je bio čovek sa posebnim potrebama. Imao je mozak malte ne deteta od 10 godina. A njegovo ime je Braniša Karić. Braniša Karić je rođen 1952. godine u selu Badnjevac, u blizini Kragujevca. Međutim, Braniša od najranijeg detinjstva, on je imao problem u razvoju. Bio je dete sa posebnim potrebama. Osnovnu školu je završio u Badnjevcu, a 5., 6., 7. i 8. razred je završio u Kragujevcu. Kako kažu njegovi rođaci, koje sam kontaktirao, u školi za decu sa posebnim potrebama, odnosno kako su mi rekli, u specijalnoj školi. To je škola koja ima posebni sistem rada za tu decu i ovaj čovek je išao u takvu školu, tamo se opismenio koliko je bilo potrebno i posle završene osnovne škole za decu sa posebnim potrebama, on se vraća kod svojih roditelja u selo Badnjevac. Prvo veće mesto je Batočina, a onda ide i Kragujevac koji je 20 kilometara udaljen od Badnjevca. I kada ti ljudi imaju neki problem bilo kakve vrste, da li zdravstveni ili kada odlaze da se zaposle u neku veću firmu, normalno odlaze za Kragujevac. Jer imaju dobro organizovani prevoz. Ako nemaju svoj sopstveni prevoz, odnosno automobile, redovno idu u autobusi, tako da to nije nikakav problem. E sada, šta je bitno? Rekao sam da je Braniša odrastao sa roditeljima i oni su o njemu brinuli sve do svoje smrti. Oni su se bavili poljoprivredom i kada su onako već iznemogli, ostareli, dobili su i poljoprivredne penzije. Imali su oni neki 4 do 5 hektara zemlje, kako kažu Branišini rođaci. Obrađivali su to sve dok su mogli. Međutim, kada su oni umrli 2012. godine, Braniša je onako sve to zapustio, ništa nije obrađivao. Na kraju krajeva, kao što sam rekao, on je bio čovek sa posebnim potrebama. Ljudi su u selu voleli Branišu, zato što su videli u njemu jedno dete. Ovaj čovek je bio totalno bezazlen, nikome nije mislio zlo. Uvek je nekako voleo da se šali sa decom, voleo je čak, kako su ljudi govorili, da igra fudbal i klikere sa decom u selu. Znači, on je ostao na nivou deteta od 10-12 godina. Tako se i ponašao. Čudi me da kada su mu umrli roditelji, da ga socijalna služba nije smestila u neki dom. Tamo ima ona pčelica ili već kako se zove u Kragujevcu. Čudi me da nije otišao tamo. Međutim, ja sada tu ne mogu da zalazim u taj deo priče. Najverovatnije su oni videli po onim katastarskim knjigama da ima veliku zemlju, 4 hektara plodne zemlje
koja se nalazi u tom kraju je faktički jedno malo bogatstvo, ali džaba ako se zemlja ne obrađuje, ona ne može da rodi, mora da se radi sa tom zemljom. Onda je imao i par hektara šume i najverovatnije Braniša primao neku penziju, ne verujem da je nasledio od roditelja te poljoprivredne penzije, sigurno je on dobio onu invalidsku socijalnu neku pomoć, jer kako kaže jedna njegova rođaka, kako mi je rekla, on je dobijao 2 puta mesečno te pakete u smislu hrane i higijenskih artikala, znači sapuna, deterđenata i tome slično. Ne mogu da kažem, ta institucija koja je da li u Kragujevcu ili u Batočini, koja je brinula o Braniši, ona je njemu davala ono što mu je sledovalo. I sve je to funkcionisalo normalno. Braniša, kada bi trebao da ode kod lekara na te neke svoje redovne lekarske preglede, on je išao autobusom. Međutim, 2014. godine i negde u maju mesecu, kako mi je ova rođaka rekla, bio je to otprilike neki veliki praznik i ona kaže nisam sigurna da li je u pitanju Uskrs ili Đurđevdan. Braniša je krenuo na tu seosku igranku tamo u nekom selu i pao je u neki šanac i polomio je nogu. I od tada se jako otežano kretao. Zapravo to mu je jako teško zarastalo jer vršena je i neka operacija, a Braniša je dobio i dijabetes. Možete da zamislite koji su to sve problemi. Mislim, čovjek je zapao stvarno u teški bedak, u veliki problem i čudi me da nije kompletnu zemlju prepisao državi, sve što je imao i da je otišao u neki dom. To bi bilo najbolje da je uradio. Sada, pošto je povredio nogu, morao je da ide i na te redovne kontrole, terapije, odlazio je i zbog drugih potreba kod lekara. Braniši je bilo veoma komplikovano da stigne na vreme na autobusku stanicu i da posle ponovo čeka autobus da se vraća i on je odlučio da koristi taksi prevoz. Sada, mnogi su se pitali, pa on prima socijalnu pomoć, kako to ide redovno, maltene na svaka 3 dana za Kragujevac taksijem. Nije Kragujevac tako blizu, 20 km u jednom pravcu i 20 km u drugom pravcu. I ljudi su baš onako rekli, ma čekaj, Braniša je najverovatnije nekome prodao neki komad zemlje. Došao je do nekih para. Sada, Braniša je koristio i mobilni telefon. Imao je svoj omiljeni taksi prevoz, nećemo spominjati o kojoj je firmi reč, koristio je njihove usluge, imao je i svog omiljenog taksistu, pretpostavljam. Obično ti ljudi sa sela, oni se vežu za određene ljude, u njima vide svoje prave prijatelje i jednom, drugi put, treći put, četvrti put, 10 puta idu zajedno i već ih osjećaju kao rod najrođeniji. I prema njima maltene nemaju nikakve tajne. I ko zna šta je sve Braniša pričao sa taksistima kada ga voze, najverovatnije sve što su ga pitali, on im je to iskreno i pričao. I ono što su ga pitali, a boga mi i ono što ga nisu pitali. I najverovatnije da se u nekoj od tih priča nekom taksisti i izleteo i rekao da je možda prodao neki komad zemlje i uzeo neki malo veći novac. Jer normalno i taksistima je sada čudno neko ko prima 10.000 dinara neke pomoći mesečno, da putuje maltene svakog 3. dana ili pa i na nedelju dana da putuje 20 km u jednom pravcu i 20 km u drugom pravcu taksijem. To je za jednog čoveka koji ima mala primanja veliki izdatak. Sada, u toj priči, barem kako je Braniša shvatao, razvio se pravi prijateljski odnos i komunikacija sa tim ljudima. I najverovatnije da mu se najviše neko od njih i dopao. I sigurno je sa nekim od njih razmenio telefone, u smislu uzeo je njegovu
vizit kartu sa ličnim telefonom, kako ne bi zvao centralu, nego ga pozove u smislu: Pero, jesi slobodan? I on kaže: jesam, ajde dođi po mene, jer usput treba da svratimo i do nekih mesta, do nekih prodavnica, da bi kupio sve ono što mi treba. Ti si onako pažljiv prema meni i to mi odgovara. Jer moram da vam kažem nešto, ti taksisti koji voze te ljude po selima, posebno ako imaju neke posebne potrebe ili imaju neki problem, invalidnost, kao što je u ovom slučaju imao Braniša, znači kretao se na štakama i još je imao problem psihičke prirode, ti taksisti se prema njima ponašaju posebno ljubazno. Znači oni ih voze do određene prodavnice, ulaze sa njima u prodavnicu, uzimaju tamo te kese što oni pazare, to nose do gepeka svog automobila, odnosno taksi vozila, voze ih do njihove kuće i unose im to u kuću i to ne naplaćuju kao uslugu, nego samo plate onaj prevoz koliko zapravo i košta. I to mnogo znači tim ljudima. Zaista taksisti znaju da budu veoma humani i veoma dobri. Međutim, kao u svakom žitu, i među njima ima kukolja. I najverovatnije da taj kukolj nekada uz neka svoja posebna pretvaranja i glumu odglume najveću ljubaznost i najveću profesionalnost, da bi stekli što veće poverenje kod nekih ljudi, a u stvari to se sve svodi na tome da bi oni saznali što više od potencijalne žrtve, ono što ih zanima, a zanima ih najviše da li su ti ljudi sami, da li imaju nekog od familije ko brine o njima i da li imaju novca. I nažalost, i Braniša je postao žrtva jednog od takvih predatora, za koga su svi mislili da je ekstra ljubazan i dobar taksista, da je pravi profesionalac. Međutim, niko nije znao u njegovoj firmi da je on potencijalni predator, tek sigurno to nije mogao da pretpostavi niti da zna jadni Braniša, a slobodno mogu reći da to nije znala ni supruga ovog taksiste koji se zove Saša Simović. Saša Simović je taksista koji je rođen 1978. godine u Kragujevcu i radio je godinama u tom taksi udruženju, pa je onda iz nepoznatih razloga, pazite, ovo je jako bitno, dao otkaz na opšte zaprepašćenje direktora, koji mu je rekao: Saša, ako nisi zadovoljan platom ili nečim, mi smo prezadovoljni tvojim radom, daćemo ti povećanje, ne znam zašto odlaziš iz firme. A Saša je rekao: znaš šta, imam problema sa suprugom, u fazi sam razvoda, idem da radim u jednoj fabrici stolica i nameštaja. I otišao je tamo, radio je 2 godine i posle 2 godine vratio se kod direktora i pitao ga je: znate šta, ovamo imam sada neki problem, radim te ove smene, te duple smene, planiram da se ponovo ženim, počela je da mi se sviđa jedna radnica koja radi tu u udruženju, ako postoji neka mogućnost, ja bi se vratio da budem taksista kod vas. I direktor ga je oberučke prihvatio. E sada, da je taj isti direktor taksi udruženja proverio zašto je Saša otišao iz firme, tamo gdje je radio, saznao bi da je Saša bio u jednoj ekipi koja je na neki svoj razrađeni način krala stolice iz te firme, odnosno iz te fabrike nameštaja. I da mu je pretio otkaz. I sada svi se pitaju: pa zašto je krao stolice? Pa mislim, to su stolice koje obično kupuju ugostiteljski objekti. Imaju dobru prodaju. I sada kada neko otvara kafanu, pojavi se recimo Saša i kaže: nemoj da kupiš tamo u salonu nameštaja od Pere, ja te iste stolice mogu da ti nabavim za duplo jeftiniju cenu. I to tako funkcioniše. I ja se sada pitam, šta je to u našem mentalitetu, u našoj genetici? Da, recimo, ako neko radi u fabrici koja proizvodi, recimo, pekmez, taj radnik, ne znam koliko god da ima veliku platu,
on mašta o tome da mazne bar jednu teglu pekmeza u smeni. Ne da je pojede tamo za vreme radnog vremena, nego da ukrade i da iznese. Ako je to vinarija, da ukrade barem jednu flašu vina. Ako je to fabrika eksera, mislim ima u džonu cipele da sakrije taj ekser, ali pokušat će da ga ukrade. Ima da ga stavi, da ne kažem gde, da ne budem vulgaran. Sada pitam se, da li je to tako funkcionisalo i u topionici Zlata u Boru? Da li su radnici topionice Zlata u Boru maštali o tome da možda ukradu neku polugu? Sada, sa poluge nisam siguran, ali s obzirom da se družim i u kontaktu sam sa ljudima iz uprave kriminalističke policije, saznalo se da su iz te iste zlatarne, odnosno topionice u Boru, krali zlatonosni mulj, koji su prerađivali u posebnim divljim topionicama u okolini Bora. I došli su do neke cifre da je na taj način ukradeno iz rudarskog topioničarskog basena Bor 4,5 tone zlata. I to je bila pre 10 godina jedna od najvećih afera. I ne mogu da shvatim, ako se radi u fabrici bombona, kradu se bombone. Ako se radi u nekoj kancelariji, kradu se oni papiri, one spajalice, krade se sve i svašta. Pitam se samo, ali i oni ljudi koji rade u kovnici novca, kradu možda onaj novac koji je određen za uništavanje. Jer mnogi ne znaju, kada se neke novčanice pohabaju, one se skupljaju na gomilu i onda posle idu na uništavanje. Posle određenog broja godina. I šta se radi? Pod istim serijskim brojem i pod istim datumom koje su na starim novčanicama, štampaju se nove, a one stare treba da se spale. Međutim, dešavalo se da se pojave dve novčanice sa istim serijskim brojem. Jedna je starija, jedna je nova. I onda kažu, šta je ovo? Neko je falsifikovao novac. Ne, niko nije falsifikovao novac, nego je neko ukrao one novčanice koje su trebale da se spale i pustio ih je dalje u promet, otišao u prodavnicu i kupio nešto. Jer su one ispravne, one su prave, nisu falsifikat, ali sada su duplikat. Generalno na nivou cele države se krade po svim šablonima. Ja razumem da pacovi jedu žito u mlinu. Ali se pitam da li ćemo sutra, ako otvorimo neki rudnik uranijuma, da krademo uranijum i plutonijum koji je opasan po život i da ga donosimo i da stavljamo ispod dečjih krevetića, da ga štekamo tamo i krijemo. I da ozračimo celu zgradu. Jer koliko sam čuo, u planu je otvaranje i nekih rudnika uranijuma u Srbiji i brinem se da neko možda u mom komšiluku ne donese od nekog svog rođaka neku polugu uranijuma. Sad, sve ovo pričam jer ne treba da nas puno čudi zašto je Saša Simović krao stolice tamo iz fabrike gde je radio. Najverovatnije da nije imao veliku platu pa je dopunjavao taj svoj lični dohodak prodajom ovih ukradenih stolica. Ili je možda jeo pečenje, pio piće besplatno tamo po nekim kafanama gde je to nosio, to je ostalo nedefinisano. Ali bitno je da je on ponovo počeo da radi kao taksista u ovom poznatom taksi udruženju kome nećemo spominjati ime. I šta se sada dešava? Odmah je dobio najbolje termine da on tamo taksira, zna se gde su te taksi stanice po velikim gradovima, jer jako je bitno da li ste do autobuske stanice, da li ste do bolnice ili do nekih mesta koja su zapravo jako bitna ljudima koji dolaze sa strane u veliki grad zbog nekih potreba. A Saša je upravo dobio taksi stanicu koja se nalazi pored glavne gradske bolnice u Kragujevcu. I naravno, to je Braniši Kariću veoma odgovaralo. I onda oni krenu posle po grad, kupuju neke stvari, ovaj ga vrati nazad do Badnjevca i tako dalje. I sve su oni tako družili, pričali. Najverovatnije da je njemu Braniša pričao razne priče. Sigurno mu je rekao da je prodao i neku šumu i neko parče zemlje i da ima ko zna koliko para. I možda mu je rekao da planira ovih dana da obavi neku veliku trgovinu u gradu. I da mu je on potreban, recimo, baš za vikend. I
to se baš tako i desilo. Jer zna se, seljaci najviše vole da idu u grad ili u sredu, kada je sredina nedelje, ili petak, subota. I onda tamo ih sretnu po tim, recimo, bolnicama u petak ili po gradu kasnije kada se šetkaju kako bi šta kupili. Sretnu neke svoje poznanike, da li iz škole, da li ovako iz života uopšte ili iz neke bivše firme gdje su radili. Braniša najverovatnije da je imao neke poznanike ili rođake koji vikendom šetaju po gradu, kupuju neke stvari. Ne znam zašto je baš voleo najviše. Ili petak ili subotu obavezno je išao za Kragujevac. I to taksijem. I šta se dešava? Došao je i 29. avgust, bio je petak, dan posle Velike Gospojine. Tamo u tom kraju ima puno vašara za Veliku Gospojinu i taj neki drugi dan je udarni. Braniša je razmišljao da tog petka, 29. ode do Kragujevca, a posle Kragujevca da svrate na jedno mesto gde je bila ta svetkovina u čast Velike Gospojine, kako bi video neke svoje poznanike i prijatelje i da ga kasnije Saša Simović vrati do svog sela, u Badnjevac. Znači, takav je bio dogovor između Saše Simovića i Braniše Karića. I šta je sada Saša Simović u svojoj glavi utripovao? On je rekao, aha, ide on prvo do Kragujevca. Posle toga ja ga vozim na vašar. Čekat ću ga tamo nekoliko sati. On će biti pod šatorom, bit će tamo sa ljudima, možda će da naruči i neku pesmu kako je planirao da se opusti, pečenje, svašta nešto. Sigurno će poneti veću količinu novca. A kako je rekao, planira i da pozajmi nekom rođaku novac kako bi ovaj kupio neku mašinu. Nije rekao kakvu mašinu. I sada je Saša Simović u svojoj glavi sigurno pomislio da će Braniša kod sebe imati bar par hiljada eura. To je moja pretpostavka. I šta se dešava? U tačno dogovoreno vreme, negde oko podneva, to je bilo između 12 i pola 1, ljudi su vidjeli kada je došao taksi ispred Branišine kuće i kada je on otišao tog petka negde oko 12 časova i 30 minuta. I od tada ga više niko nije video. Mislili su ostao je možda kod nekog rođaka u Kragujevcu, možda se tamo sa društvom nekim, sa nekim prijateljem ili drugom našao, pa je kod njega zanoćio posle te igranke na tom seoskom panađuru ili vašaru, kako već da ga nazovem. I sigurno će doći u nedelju. Tako su ljudi mislili. Međutim, šta se dešava? Obično, kada su ti veliki praznici, seljaci drugog, trećeg dana odlaze da obiđu svoja imanja. Da bi isplanirali šta će prvo raditi posle praznika. I bila je subota, drugi dan posle Velike Gospojine. Čovek odlazi da obiđe svoju njivu i dok je obilazio svoju njivu, planirao je kada je u zore da li da stavi ovu kulturu ili onu, i dok je on tako šetao oko njive, u jednom žbunju, pored jednog kanala, primetio je ljudsku nogu, kako viri iz grmlja. Prišao je bliže i video je da se to zapravo ne radi o nekom delu odeće i obuće, nego da je zapravo tu čovek. Uplašio se, uzeo je mobilni telefon, odmah je pozvao policiju i hitnu pomoć. I oni su došli. To se dešava u ataru sela Badnjevac, na putu prema Batočini. E sada, da li je Braniša planirao da sa taksistom ode u Batočinu, tamo oko tog vašara, ili je planirao ko zna šta, nije bitno. Čovek je došao iz Kragujevca, znači pozvao je svog taksistu iz Kragujevca. Šta se zapravo desilo? Policija zna da je zadnji put Braniša viđen kako ulazi u taksi vozilo određenog taksi udruženja. I odlaze do tog taksi udruženja i pitaju ko je tačno
između 12 časova i 12:30 vozio iz vašeg udruženja za Badnjevac. I oni su rekli, evo, imamo ovde pozive, a na kraju krajeva imamo i GPS, jer pratimo svoja vozila gde se kreću i koliko se tačno zadržavaju. I rekli su, u 12 časova i 30 minuta u Badnjevcu iz našeg udruženja bio je Saša Simović. Vozio je to i to vozilo, registarskih oznaka tih i tih, i naravno bilo je to po pozivu. Posle toga krenuo je na putu ka Batočini i tamo se zadržao na jednom mestu, ovde kako kaže naša GPS navigacija, 23 minuta. I to je bio poljski put. Da li je imao neki kvar ili ne, to nam nije prijavljeno. Policiji je odmah bilo sve jasno, jer upravo tu gdje se zadržao 23 minuta, tu je pronađen nesrećni Braniša Karić. I pitali su gde se sada nalazi Saša Simović, kaže nalazi se kod gradske bolnice, čeka vožnju. Policija je otišla tamo i uhapsila ga je u taksi vozilu. Stavili su ga u maricu i odvezli ga do policijske stanice. 48 sati Saša Simović nije ništa priznao. To je bio utorak, 2. septembar. Naravno, policija je obavila informativni razgovor, privela je na 4 sata informativnog razgovora i Sašinu suprugu, koja je rekla sledeću stvar. Tog petka Saša se vratio s posla negde oko 19 časova. Došao je veoma nervozan i rekao mi je da je imao neki problem sa nekim čovekom koji je iz Badnjevca i koji ima štake. Problem je nastao kada je on otišao navodno u neku prodavnicu, nešto da kupi, a pre toga mu je platio, 1.500 dinara je bila ta vožnja, i onda je otišao do neke prodavnice iz koje se čula neka pucnjava. Onda se Saša navodno uplašio i pitao je radio vezom svoju centralu šta da radi jer je čuo pucnjavu i nekomu je iz dispečerskog centra rekao da se vrati nazad u bazu. I on ne zna šta se sa tim čovekom desilo dalje. Totalno luda priča. Nema veze što on prijavi dispečerskom centru šta se desilo. Sigurno bi dispečer odmah pozvao policiju i rekao bi na toj adresi desila se pucnjava i bio je ugrožen i život našeg vozača Saše Simovića. I policija bi otišla tamo. Međutim, Saša je ovo lagao suprugu. I kada je on ovo ispričao, to je samo bila otežavajuća okolnost za Sašu. Naravno, žena je dala ovu izjavu pred tužiocem i pred policijom. I istu je potpisala. I mogu slobodno reći, to je jedna poštena i časna žena. I svaka čast, jer bez obzira što je mogla po zakonu da se pozove, da ne daje nikakvu izjavu, jer kad se radi o bračnom drugu i najbližem srodniku, znači ocu, bratu, možete da ne dajete izjavu. Po zakonu. Ni pred sudom, ni pred policijom. To je vaše pravo. Čisto da znate, ali časni ljudi daju izjavu. Ma kakva daje. Jer ako je zločinac, treba da bude kažnjen. I čim je policija privela ovu ženu na informativni razgovor, njoj je bilo jasno da sa njenim Sašom nešto nije u redu, bez obzira što je on važio za veoma časnog i savesnog čoveka, bar po govoru njegovog direktora i svih njegovih kolega. Sad se mi svi pitamo kako to jedan častan i odgovoran čovek odluči odjednom da nekog ubije, da bi ga pokrao. Pa zato što to nije ni odgovoran, ni častan čovek. Niti je ikada i bio, da se razumemo. I šta se dešava? Trećeg dana, kada je tužilac odlučio da Saši Simoviću odredi pritvor do 30 dana u istražnom zatvoru u Kragujevcu, Saša Simović se slomio i pred tužilaštvom je priznao da je ubio nesrećnog Branišu Karića, ali kako je rekao, ubio sam ga Gedora ključem. Teo sam samo da ga onesvestim i da mu uzmem novac iz novčanika, jer pretpostavljao sam
da ima malo veću količinu para. I tamo sam pronašao 150 eura. I zaista, kada je Saša Simović uhapšen, u njegovom novčaniku je pronađeno tih 150 eura. I kada je veštačen taj novac, na istom je pronađen DNK pokojnog Braniše Karića. Međutim, ova izjava, ubio sam ga Gedora ključem i uzeo sam mu 150 eura, sadrži jednu laž. Jer na Gedora ključu, koji je bio u rezervnom alatu automobila, nije pronađen DNK niti pokojnog Braniše, što je nemoguće, jer mu je smrskana malte ne cela lobanja, niti je pronađen DNK Saše Simovića. Znači da Saša Simović nikada nije koristio taj Gedora ključ. Imamo, znači, ovde u ovoj izjavi dva dela ove rečenice. Ubio sam ga Gedora ključem i uzeo sam mu 150 eura. Znači, ovaj deo Gedora ključem je laž. A zašto onda bi bilo tačno uzeo sam mu 150 eura? Možda mu je on uzeo 15.000 eura. Možda ga je on ubedio da naprave neku kombinaciju i da otvore, recimo, kafanu u Batočini, da zakupe šator za sledeći vašar ili ko zna šta već. Ili da otvore fabriku stolica. Ko zna? Ili možda da otvore taksi udruženje. Ko zna koliko je zapravo imao Braniša novca kod sebe. Jer ne znam da li je istraga utvrdila da li je on zaista prodao nešto od svoje zemlje u smislu većeg obima, tipa recimo možda je prodao hektar zemlje i uzeo 30-40 hiljada eura koliko se kreće zemlja tamo u tom kraju. Ili možda je prodao hektar šume, možda je imao 10.000 eura kod sebe u novčaniku. Mi to ne znamo, možemo samo da pretpostavljamo. E sada, što se tiče predmeta kojim je izvršen ovaj zločin, to je zapravo jedan kamen koji je pronađen u blizini tela i mesta gde je pronađen pokojni Braniša Karić. E sada, odakle se taj kamen tu stvorio? Da li ga je Saša Simović imao u svom autu zbog određene namere, ako ga je nosio, jer ne verujem da ga je on izveo napolje, pa onda, aha, eno kamena, pa uzeo kamen, pa ubio nesrećnog Branišu. Jer kasnije, uviđajem, policija je pronašla tragove krvi u automobilu na sedištu, što znači, čak, mislim, ovo je neprijatno, ali moram da kažem, pronađen je i jedan mali deo Branišinog mozga u automobilu. I to sve znači da je Braniša ubijen u automobilu. Kasnije je sigurno Saša Simović odvezao ovaj automobil na dubinsko pranje i čišćenje, ali koliko god da su se možda trudili ti ljudi koji su očistili taj automobil od krvi i od raznih tragova, ipak to ne može tako da se očisti profesionalno, da ljudi koji se baš bave tim poslom ne pronađu tragove DNK u automobilu. Pronašli su i tragove DNK i tragove krvi i mali delić mozga. Na šta nam sve ovo ukazuje? Da je ovaj čovek koji je bio malo mentalno zaostao i u razvoju, što se tiče psihe, onda bio je invalid u kretanju. On je bio totalno nesposoban da pruži bilo kakav otpor duplo mlađem i 5 puta jačem Saši Simoviću. I Saša Simović je sigurno bio ubeđen da će doći do velikog i lakog plena. Odlazi normalno kući, posle dubinskog čišćenja automobila. On je te večeri istuširao se, objasnio je ženi da je imao problem na poslu, najverovatnije možda je ona htela da razmeni nežnost sa njim, pa on nije mogao, pa se on pravdao time, ne znam zašto je to morao da kaže, ili je imao potrebu to da kaže, ja to nisam siguran. Ali sutra dan je najnormalnije otišao na posao i naredna 2 dana on normalno radi. I tog utorka kad je uhapšen, on je otišao u svoju smenu sasvim opušten kao da je sve normalno. I čekao je novu mušteriju ili ne daj Bože novu žrtvu. Pitam se, ako je ovako hladnokrvno Saša Simović ubio nesrećnog Branišu, možda je on ubio još nekog.
ne kao taksista, možda je bio učesnik ratnih operacija, ja ne znam gde je on služio vojsku, možda je bio negde na nekom zadatku koje je bilo zahvaćeno ratom. Svi znamo da je rat trajao sve do 99. To je baš upravo taj period kada je Saša Simović bio vojnik, ako je uopšte služio vojsku. Ja to sada ne znam. Ja kažem možda. Na kraju krajeva to su sigurno možda utvrdili i istražni organi. Ali, bilo kako bilo, Saša Simović je priznao delo, tužilaštvo je od policije dobilo kompletni materijal čime je ubistvo izvršeno, odnosno da je to u pitanju kamen, a ne Gedora ključ. Imali su sada predmet sa kojim je krivično delo izvršeno, odnosno kamen koji je bio težak 1,5 kg i koji je bio takvog sastava kao da je iz neke reke, odnosno kako to seljaci vole da kažu, kamen sinjac. Svakako je na suđenju utvrđeno odakle taj kamen potiče i Saši Simoviću je suđeno. On je osuđen na 18 godina zatvora za ovo krivično delo teškog ubistva i nalazi se na izdržavanju zatvorske kazne u KPZ-u Zabela kod Požarevca. Ja pretpostavljam da je tadašnja njegova supruga, znači to je njegova druga supruga, odlučila da ga ostavi, jer na kraju krajeva ko bi bio sa ovakvim čovekom i da ga 18 godina obilazi po zatvorima i da jednog dana bude u situaciji da možda i nad njom izvrši neko nasilje, ne daj Bože. Pretpostavljam da je ova lepa žena, bar tako sam čuo da je lepa, časna i poštena žena, pretpostavljam da se ona organizovala za svoj život i da živi sada svojim životom, hvala Bogu. Što se tiče prve supruge, od nje se Saša razveo, sa njom ima i ćerku, kao što sam rekao, i one žive svojim životom. Meštani Badnjevca još uvek se sećaju ovog događaja, pričaju o Braniši Kariću, sećaju se i njegovih roditelja, govore kako su nekada bili to imućni ljudi i kako im je žao što se ta kuća na ovakav jedan surovi način zatvorila, jer kako kažu, njegovi roditelji to nisu zaslužili. Ali šta reći, Branišu su sahranili rođaci. Kome je njegovo imanje pripalo, ja to sada ne znam, ali ono što znam, to je da ljudi kada imaju neki novac ili kada nešto planiraju, ne treba da imaju poverenje ni u koga koji nije stvarno baš blizak. Ja ne mogu da osuđujem Branišu Karića što se on ovako ponašao, jer na kraju krajeva, kako govore njegovi rođaci sa kojima sam razgovarao, on je bio na nivou deteta od 10-12 godina, što se tiče psihičkog razvoja. Tako da on nije mogao da proceni opasnost od eventualnog predatora. A što se tiče predatora koji ubijaju ovakve nemoćne ljude, invalide i koji su na nivou deteta od 10 godina, oni su predatori kojima treba suditi na sudu kao za ubistvo deteta. Oni su malte ne ravni onim SS ubicama koji su po logorima ubijali upravo ljude koji su imali psihičke probleme. Ovo je jako potresna priča i veoma me je uznemirila i o ovakvim stvarima mora da se priča. Da bi ljudi koji čuju ovu moju priču i koji imaju u svojoj porodici, u svojoj familiji neku osobu sa ovakvim vidom invaliditeta, našli načina da zaštite te svoje članove porodica. Ako ne mogu lično da se brinu o njima, onda treba da ih upute, odnosno da nađu pravnu zaštitu za te ljude kako bi oni poklonili svoju zemlju, odnosno svoju nekretninu državi i da odu u određenu ustanovu koja je predviđena za to i da ti ljudi žive dostojnim životom, a ne da završe ovako pored nekog puta, likvidirani od strane nekog u koga su imali poverenje. I to bi bila zapravo moja poruka za vas. Vodite računa o svojim rođacima ako imaju neke
probleme, da li invaliditet ovog tipa ili možda psihičkog. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sledeće epizode Zločina i senki.